U kafani Bulevar se skupljao tadašnja elita samog grada, ali nije to bila klasična kafana gde se jelo i pilo. U kafani Bulevar su se dešavala i mnoga kulturna dešavanja. Vojne vlasti otkupljuju zgradu od vlasnika i pretvaraju je u oficirsku menzu. Znam to, se sećam onako iz priče. Jer sam tu prolazila što sam u tehničku školu, pa sam prolazila da je bila oficirska menza, tako se zvala. Oficiri su namerno, kada su kretali ka menzi da jedu, spuštali svoje mačeve malo naniže, koji su grebali onu kaldrmu i kada to krene da zvecka, udavače su izlazile na prozor kao da gledaju da li je lepo vreme, odnosno da, eto, žene vole oficire. U ovoj zgradi je od jula 1914. pa sve do novembra 1915. godine boravila Narodna skupština. U moje vreme nije nešto izgledalo, to je bila jedna diskotekica mala, gde smo mi mladi išli. Znamo da je dugo godina to bilo zapušteno. Sada je vrlo lepo sređeno i drago mi je što je dobilo funkciju.